Dobrodošli nazad, nastavljamo jutarnji program i u nastavku pričamo o jednom zanimljivom konkursu i programu koji se realizuje od 1. februara. Raspisan je novi konkurs Academic to Business, upravo za studente i preduzetnike u Niškom regionu. Njega realizuje Centar za razvoj liderstva uz podršku kompanije Philip Morris u Srbiji. Više o tome znaju Danijela Maravić i Stefan Stojev, član pobedničkog tima. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Kome je namenjen konkurs, šta tačno može da se kroz njega postigne? Ovako, ovo je drugi put da realizujemo Academic to Business konkurs. Prethodni ciklus u kome je Stefan i učestvovao je relativno skoro i organizovan, dakle, negde početkom novembra je bilo finalno takmičenje. Međutim, i to je bio pilot projekat gde smo mi želeli da spojimo upravo studente i preduzetnike u obostranu korist, da tako kažemo, i s obzirom na rezultate, na zadovoljstvo svih učesnika, na zadovoljstvo i donatora, mi smo dobili vetar u leđa da Academic to Business postane praksa programa Pokreni se za budućnost, tako da smo eto požurili da ubrzo raspišemo i novi konkurs. Konkurs smo raspisali pre par dana, dakle 1. februara, otvoren je do 13. marta do ponoći i namenjen je studentima i preduzetnicima u Niškom regionu. Studenti, tu mislimo na studente završnih godina osnovnih master i doktorskih studija, svih državnih, ali i privatnih akreditovanih fakulteta u Nišu. A sa druge strane, kad kažemo preduzetnici, tu pre svega mislimo na start-up preduzetnike, znači oni koji su počeli svoje poslovanje pre najviše do 3 godine. Dobro, dakle da su mladi u biznisu i da im je potrebna možda neka pomoć. Znači i znanje i poslovno preduzetništvo, šta ti ljudi koji ispunjavaju uslove, su završnih master studija, koji su, jel da, studenti akreditovanog fakulteta, bilo da je državni, bilo da je privatni, bitno da ima licencu, šta mogu da očekuju i kakav posao mogu da izaberu? Da li to od njih samih zavisi ili je malo i od, ajde kažemo, stručne komisije od vas? Ono što smo mi izašli... Šta treba da urade da bi dobili šansu za neki posao? Zašto? Zašto Academic to Business? Generalno, mi već program Pokreni se za budućnost već 12 godina je uz niške studente, radi na njihovom osnaživanju. Upravo u tom razgovoru sa studentima često čujemo nedostaje nam praksa, nemamo mnogo mogućnosti da dok smo na studijama primenjujemo svoje znanje, ne znamo baš šta to znači realan poslovan svet i sve ono što nas čeka onda kada završimo studije. Upravo iz te potrebe je i kreiran Academic to Business. On odabranim studentskim timovima, oni se prijavljaju timu od 5 članova, nudi mogućnost, znači da kada ih mi odaberemo timove, spajamo sa konkretnim preduzetnikom koji posluje u Niškom regionu, dakle to su ljudi iz njihovog okruženja, i onda ti timovi rade na unapređenju poslovanja konkretnog preduzetnika. Možemo odmah Stefana da čujemo. Upravo to, Stefane, pobednički tim, kakav poslovni zadatak ste imali? Pa mi smo imali zadatak, odnosno svi timovi su imali zadatak da za jedno preduzeće odrade marketing plan, inovaciju i optimizaciju tog preduzeća. Nama se konkretno palo možda najslađi zadatak. To je? Imali smo jednu firma se zove Slatka Korapica. I one proizvode jako lepe tulumbe, baklave, domaće kolače. Ali opet imali su oni... To ste vi tamo malo sredili. Slatka Korapica. Jeste. I? I potražili smo, da kažem, tu pomoć, da to tako nazovemo, u sklopu takmičenja, gde su nama oni pružili to njihovo iskustvo i bukvalno smo bili stalno u kontaktu da bi nam oni rekli da sve te naše ideje koje mi budemo smislili, koje želimo da primenimo u tom njihovom preduzeću, oni su nam savjetovali da li to može, kako može, da li je to teško, kakva je situacija na tržištu, sve ono što mi jednostavno na fakultetu ne možemo da naučimo, što ne postoji u teoriji. Da, i jeste li vi zadovoljni, jeste li posle toga nešto pitali, je li uspelo to vaše što... Pa jeste, mi da kažem od nekih većih projekta koje smo predložili, to su bili 6 projekta, već su 3 realizovane. O, eto, da, 3 su već u procesu realizovanja. Tako da... I kakve su iskustva, Stefane, šta ste vi tu tamo radili, šta ste napravili kao tim? Pa kao tim jednostavno dali smo im neke nove ideje da ubrzaju tu proizvodnju. Da ubrzaju i plasman proizvoda. Baš tako, da malo više plasiraju na tržištu, što se konkretno marketinga tiče, jer su oni, na primjer, slabo bili zastupljeni na niškom tržištu. Pa smo malo odradili neke etikete, logoje,
da to za mene da... Ambalažama, baš tako. To je da, ja sam juče postao jednu kompaniju koja se bavi proizvodnom delatnošću i sada oni planiraju da unaprede jače prisutstvo na niškom tržištu. I onda su angažovali čoveka koji sondira teren. A to znači da za dve nedelje, tri nedelje mora da obiđe sve trgovinske lance, sve prodavnice, sve objekte sa ljudima da priča. Dakle, rad na terenu je suština. Pretpostavljam, znači, život i stvarnost. Pretpostavljam da ste vi, ono, internet, ali život je život. To ću da kažem. Navodim taj primjer, da bi se došlo do nekog zaključka i rešenja, potrebno je mnogo kilometara ostaviti za sebe i mnogi razgovore napraviti. Da. Stefane, osim iskustva koje ste stekli, šta ste dobili, da kažem, generalno učešćem u ovakvom jednom programu? Zašto biste ga preporučili još nekome da se prijavi? Pa, opet se vezano za to iskustvo, prvenstveno iskustvo i to znanje koje smo stekli tamo. Pored toga što smo radili sa preduzetnicima, imali smo jako dobar trening obuku baš iz te tri oblasti, optimizacije, inovacije, marketing. Imali smo jako dobre trenere, trudili su se da na to prenesu na najbolji mogući način, da jednostavno na jedan interaktivan način to, da nam prenesu to njihovo znanje, a kasnije da sve te oblasti primenimo i na naše preduzeće koje smo dobili. Tako da, opet, sve je vezano za to znanje i za tu teoriju. Dobro. Dakle, rekli smo da 13. marta je otvoreno. Kako je interesovanje preduzetnika, odnosno firmi koje bi u stvari prihvatile ove studente? Mi smo prošli konkurs organizovali u saradnji sa organizacijom ENEKA koja sprovodi program Pokreni se za posao, tako da su preduzetnici bili isključivi iz njihove baze. Naravno, ENEKA ostaje naš partner i na ovom programu, ali je ovoga puta konkurs otvoren za sve preduzetnike, tako da i njih pozivamo da se prijave. Zašto? Ono što za preduzetnike, kažem, pored toga da posluju do najviše 3 godine, bitno da su motivisani da rade sa studentima, da žele... Šta dobijem ja? Pitaći preduzetnike, šta ja dobijem od toga? Dobijate konkretno mladost, njihovu energiju, možda mnoge nove ideje koje... Dobro. To su mala preduzeća, možda se tu niko ne bavi konkretno marketingom ili tako dalje. Dobijate, znači, inovativna studentska rešenja. Bravo. Sa jedne strane, a sa druge strane od nas i od kompanije Philip Morris 100.000 dinara za sprovođenje i implementiranje najboljih studentskih rešenja u vašem poslovanju, što će vam doprineti da budete, jel te, konkurentni na tržištu. Apsolutno, uvek sveža ideja znači, pa kaže, makar i deo te ideje. Uz mladosti 100.000 dinara. Što nije loše i sigurno da je dobra motivacija, a na obostranu je korist pre svega za ove mlade ljude. Kad krenete da tražite posao, onda kao radno iskustvo, gde vam je, pa nemam. Ja. Evo, šanse da se nešto nauči upravo na terenu i da se vidi kako sve funkcioniš u knjigama. Nažalost, ne možda pročitate to kako ide proizvodnja ili kako se šta radi u jednoj kompaniji. E pa lepo reče, ta rečenica u CV-u puno znači. Radno iskustvo znači. U okviru projekta pokreni se za posao. Da, da li je crta ili je opet nešto? A ono što je takođe zanimljivo jeste da većina studenta učesnika rekla da nakon A2B programa sad im više nije toliko strano ni da sami možda započnu sopstveni biznis, jer to više nije bauk. Sad otprilike znaju negde šta ih očekuje i to je negde bila i naša misija. Dakle, da im taj realni poslovni svet što više približimo, kako kroz trening, tako kroz, eto, taj timski rad, tako i kroz rad sa samim preduzetnikom i onako jako kompleksan i zaokružen program, ali program u kome zaista svi dobijaju. Da. Uf, kažu da mladi ljudi lakše se odlučuju da pokrenu posao i biznis, da se to... Na to se teško odlučuje neko koji radi 20-30 godina, pa je ni tamo, ni ovamo, što se kaže, fali mu 10-15 godine, ali upravo na ovim mladim ljudima, na njihovoj hrabrosti, njihovom entuzijazmu, pa leži budućnost razvoja ove zemlje. Jeste, i nekako mladi danas su dosta pasivni, u smislu što studiraju i sad kad bi moglo neko mesto da mi se otvori nešto, direktorsko, da bilo tako. Bi super da bude prvo pa direktorsko, ali teško. Tako da, u svakom slučaju, neka ovo bude način, nek se, kao što kaže projekat, pokrenu za budućnost, makar eto i kroz ovakav rad, pa kasnije možda i sine neka dobra ideja i možda nešto može da se uradi. Evo, neko želi nešto da nam kaže. Dobro jutro. Dobro jutro. Blago. Pa evo, da li mora, imam jedno pitanje za vaše goste, da li mora čovjek da bude student da bi dao neku svoju ideju za neki rad?
jer ima mnogo ljudi koji nisu studenti, odnosno mnogo mladi ljudi koji nisu studenti, a možda imaju bolje ideje za neke konkretne predloge, za neke konkretne radove. Lepo pitanje. Zahvaljujemo. Hvala na pitanju. Program Pokrenice za budućnost je već, kažem, punu deceniju zajednici i pre svega je usmeren na osnaživanje mladih i na pružanje šanse i mogućnosti mladim ljudima, talentovanim, obrazovanim, da što uspešnije to završe fakultet i da što konkurentni budu onda na tržištu rada kada završe svoje studije. A to su tako da su projekti pre sve... start-up kredita koji su bili aktivni, pretpostavljam da i sada. Tako ima drugih programa koji da mogu da eto odgovaraju. Ali obično se kaže malo je. 1000, 1500 do 2000 evra kažu malo. Pa za dobru ideju i za, pa ajde kažemo, kreativnu ideju koja može da se isplati i viziju, nekad je sasvim dovoljno. Imali smo primere razni i ono, Pokreni se za posao sa Milojem Jovanovićem iz Eneke, razgovarao sam, ljudi su zaista sa tim parama uspeli da pokrenu stvari i da naprave biznis. Niz primera. Od plastenika, veš, jel tako, od plastenika sa zelenom salatom pa do, ajde kažemo, raznih projektantskih malih biroa gde su pravili programe i bavili se tim IT tehnologijama. Da. Ništa, za kraj da pozovemo još jednom sve koji su zainteresovani. Da, pozovemo još jednom sve studente, preduzetnike, da ih uputimo na naš sajt pokrenesezabudućnost.rs, gde se nalaze sve informacije o konkursu Academic to Business. Rok je 13. mart do ponoći. Nisu zahtevni prijemni formulari ni za jedne i druge. Bitna je ta, da kažem, motivisanost i ispustili smo da kažemo da i studente očekuju vredne nagrade. Članovi pobedničkog tima dobijaju A2B stipendiju od 100.000 dinara, za drugoplasirani svaki član tima 80.000 dinara i treći plasiranog 60.000 dinara. Pa eto, ako ih sve ovo nije motivisalo, sva znanja, rad sa preduzetnikom, rad sa trenerima i sve ono što im je stvarno puno značilo, to je, da kažem, i stipendija. Da, evo, tu je Stefan koji će sve to da potvrdi. Zadovoljno se smeška, probao tulumbe. Čim se parice, povedu, svi se smeškao. Parice, M je jeo dobre tulumbe, M je naučio ponešto, tako da svakako vredi, jel de, da se isproba sve. Tako je. Hvala puno. Hvala vam. Hvala što ste bili tu. Nastavljamo dalje. Pričamo malo o simfonijskom orkestru koji se priprema za novi premijerni koncert, treći od početka ove godine. Naime, kako su rekli, to će biti jedan zanimljiv koncert i pre svega, Žiko, morat ćeš ti da informišeš o čemu se radi. Naravno, evo da pogledamo mi priču. Evo da pogledamo najbolje, dakle, premijerno, ne može da bude loše, evo tako, ne može da bude loše. Dovoljno su ih. Zatori nam se najavom, ili kod vela, ali znamo da je premijerni koncert. Jeste.